Gledaoci, izgleda da imamo stvarno veliku čast da u našem studiju po prvi put u istoriji naše televizije ugostimo dva bića sa druge planete, jednom riječju dva vanzemaljca. Poslije kraće bilateralne posjete Sovjetskom savezu, dvojica bića sa druge planete, dva vanzemaljca, došli su kod nas, to su s moje lijeve strane Mora i s moje desne strane. Ja sam Globubac. A čuo sam da imate i vašeg ljubimca nekog? A čuo to je naš koji si ljubimac, bezinac, uđi, ovo se zove Šibi, to je naš robot i on tak je krasno. Zaista, dirljiva je ta veza kućnih ljubimaca i njihovih raza, makaroni bili i sa drugih planeta. Recite nam, kakvi su to divne mejice na vama, neki suveniri možete da nešto? A čujte, to su ne obukli, čim smo stigli, mi smo došli u Sovjetski savez, oni su nas obukli, ja ne znam, zašto to je neka... Ulož bre čeče, dobili smo bre po 10 toji njihovih rubalja, razumeš, da nosimo ove majice da na javnim mestima, razumeš, a lepo na čirilici piše CCCP. Mnogo novaca. To je jedan reklamni potez. Recite nam, koje je vaše porijeklo u stvari, odakle dolazite? A čujte, pa naš tata je Jura, u ostalom, evo, ovo je Bora će vam objasniti, ovo je moj brat. Razumeš, bre, naš čale je Juri Gagarin, razumeš, on je doleteo na Mars, naštacao na dvojicu, mene bre, evo vidiš i ovdje pedera je. On je tada uhvatio jednu dinosauruskinju i tako smo i tako veliki. Da, sviđa, oni na neki način čak bez oca za kim upravo tragaju, možda će naša rubrika pomoći da oni nađu svog tog i Jurija, kako ste rekli. No, recite nas, zbog čega se duže vremena niste zadržali u Sovjetskom savezu, nego ste došli kod nas ovdje? To je bilo tako strašno. Mi smo došli tamo i oni su nama kazali dobrodošli u prvu zemlju komunizma. Miran! Ima, on je programiran tako. On uvek po pizdi sad čuje reći komunizam. Nije bre da govoriš komunizam. Miran! Zaista interesantno. Kako objašnjavate, čega to? Automatski to mu je ugrađeno. Znači, čim se kaže komunizam, ja se izvinjavam. Nemojte. Ovako, završimo sad i nećemo više govoriti komunizam i koristit ćemo neke druge riječi za tu pojavu. Nego recite nam, na koji se dijeluje sletili naše zemlje, kako poznajete našu zemlju, da? A, pa čujte, ja sam sletao u Zagreb. Zagreb je tak divan, tak i krasan. To je divno, imamo Mimaru, imali smo univerzijadu, pa onda, čujte, sad ćemo Bana Jelačića vratiti na trg. Pa čujte, pa znate, upoznao sam sjajne ljudi, upoznao sam Šumaja, upoznao sam braću Vrhove, Zagreb. Idi bre čoveče. Zagreb. Evo bre, evo. Slušaj bre, ja sam bre sletao ravno u sam centar Beograda, razumeš? Beograd je svetska bre metropola, imamo McDonald's, razumeš, imamo odpoznatih ljudi, razumeš, ja neću sad imena da napravim, Slobo, razumeš, Slobo, ne bi da... Sustrele se telije na pijenje Srba, ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. Staj bre pederu, ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. Odjavimo vratimo se temama iz naše svakodnevnice, nastavimo sa dnevnikom najregularnije kao da se ništa nije dogodilo.